Zabrinjavajući rezultati ovogodišnjeg istraživanja specijalne bolnice za lečenje bolesti zavisnosti Vita pokazuju da je sve više mladih koji su izloženi ili su u prilici da probaju drogu, alkohol i kockanje. Podaci govore da je svaki šesti srednjoškolac probao neku od psihoaktivnih supstanci. Čak 92,7% mladih je imalo iskustva sa alkoholom pre punoletstva, a njih 55% u uzrastu od 15. do 18. godine se su srelo sa kockanjem. Problemi se najčešće ne prepoznaju na vreme. Sa druge strane, ako govorimo o faktoru čovek, tu imamo pored navedenog i ono što smo malo prepričali, a to je taj pogrešan stav, pogrešna informisanost o tome na šta nailaze i da to nije zapravo rešenje, nego naprotiv jedno veliko zlo koje će ih još više, još dalje odmaknuti od tog rešenja. Kako je naveo, problem predstavlja i to što mladi prave pogrešnu podelu na lake i teške droge, a to je velika zabluda, jer su sve one opasne po zdravlje. Porodica bi morala da bude bolje obaveštena o rizicima koje nose bolesti zavisnosti, smatra on, i da na vreme prepozna signale upozorenja kod mladih. Roditelji iz neznanja najčešće ne vide o čemu se tu radi, poveruju svoje deci kada im daju neki izgovor da su malo više popili alkohola ili da su se otrovali nekom hranom ili da ih boli stomak iz ovog iz onog razloga i prosto žele da veruju da se to baš njihovom detetu neće dogoditi, ali kao što znamo, ako pogledamo taj uzrast od 15 do 30 godina, 59% mladih je ponuđeno, znači praktično više nego pola je šansa da će svako to dete u periodu odrastanja biti ponuđeno. I sad, kada već dođe do te situacije, mnogo je teže reći ne nego kad se o tome priča na nekom času iz psihologije ili iz građanskog vaspitanja. Korišćenje psihoaktivnih supstanci je na neki način izazov odrastanja, kažu stručnjaci, i upozoravaju na laku dostupnost droga ovom delu populacije. Mladi vole, kako je rečeno, da se ističu po nečemu među svojim vršnjacima ili žele da reše neki problem usled čega, nažalost, često biraju pogrešan način da to urade.